Ova poruka kaže ovako, Zvezda Nova. Pokazat ćemo ju u kameru. Brate, ležim u krevetu, mrtav bolestan. Kosti me bole. Ne mogu da gledam, oči mi suze. Nema šanse da dođem večeras. Odložit ćemo za neki drugi put. Izvini, naći ćeš nekoga za večeras, čujemo se. To je poruka Zvezdana Terzića, kojem je on otkazao današnju emisiju. Nema potrebe da držim toliko u kadru, ljudi su shvatili. Vidimo se nikada u ovoj emisiji sigurno, a čujemo se još manje. Uz moju želju da što pre ozdravim.